Zdravo drugari i dobrodošli u još jedan vlog sa putovanja, ovog puta iz Krakova. Kao što vidite, ovde po Nikoli mi stojimo u 5 ujutru na aerodromu u Beogradu, ali ne čekamo avion za Krakov, već za Frankfurt. Pošto smo tu imali presedanje, onda smo iskoristili i priliku da vidimo kako izgleda Frankfurt, s obzirom na to da smo imali presedanje od 8 sati koje nismo želeli da provedemo na aerodromu. Nismo imali tu sreću da neko od nas dobije sedište do prozora, tako da sam ja gledala oblake i snimala ih preko čoveka koji je spavao pored i mislim da je prava šteta baciti mesto do prozora na čoveka koji spava tokom leta. Nikola je naravno odmah zadremao, a ja pošto nisam bila te sreće, odlučila sam da čitam na telefonu, mada to nije baš dugo potrajalo, jer sam posle nekoliko strana odustala pošto me od turbulencije jako bolela glava i iskreno se ne sjećam šta sam radila ostatak leta. Možda je moguće da sam i ja dremala. U avionu smo dobili čokoladice, ali Nikola nije mogao da se strpi da snimim pre nego što pojede svoju. Potom smo oko 8 ujutru stigli u Frankfurt posle nekih sat i po vremena putovanja i iako vi ovde to ne vidite, trebalo nam je prilično vremena da izađemo na aerodrom, sa aerodroma, a još više vremena da pronađemo mašinu za karte, za taj njihov S-Bahn, U-Bahn kojim smo već išli, mislim da je bio S-Bahn, za voz kojim bismo došli do Frankfurta, pošto taman onaj automat na samoj stanici nije radio, tako da smo morali da tražimo drugi. Neću vam u ovom videu mnogo istorijski govoriti o Frankfurtu jer smo ga pretrčali, pa nisam stigla toliko ni da se informišem, a mislim da je bez veze da ja sad tu vama nešto pričam o stvarima koje nisam detaljno videla. Ali ono što je prvi utisak je da je Frankfurt definitivno spoj stare i savremene arhitekture. Da, onaj deo preko reke definitivno izgleda više kao New York nego Frankfurt sa svim oblakodarima, ali evo recimo ovde vidite ovaj toranj, a na 10 metara odatle staklena zgrada. Onako, evo, možete ovde to da vidite, onako nije neki deo odvojen da ima stare zgrade, a da su nove barem preko puta, ako ništa drugo, već su apsolutno jedna do druge i meni to iskreno nije ostavilo neki utisak. Evo ovde vidite znak za Goetheovu kuću koju smo mi videli s polja, evo je, ali nismo na kraju ulazili unutra jer smo odlučili da jednostavno prošetamo grad. Tokom šetnje naišli smo na jedan marokanski kafić. Kafići u Frankfurtu su onako prilično sterilni i nisu nam se dopadali, dok nam je ovaj delovao baš simpatično, tako da smo tu odlučili da popijemo kafu. Ono što je naš prvi utisak bio jeste da su ljudi u Frankfurtu, barem što se tiče osoblja po kafićima i restoranima, onako prilično fini i to čak do te mere da deluje jezivo. A sad ću vas ostaviti malo da vidite kako je izgledao taj kafić, jer mi smo onako bili prilično oduševljeni detaljima.
Nakon popijene kafe odlučili smo da prošetamo gradom i ovo što vidite ovde je, ako se ne varam, stara sinagoga, ali u nju nešto ne vredi ulaziti koliko sam videla po internetu jer je unutra neka kao konferencijska sala. I ovaj deo Frankfurta kad se ide ka starom gradu meni zapravo je najlepši deo. Kao evo vidite ovde je gradski trg, ali gradski trg mi nekako izgleda preslatko na slikama i snimcima, a ne ostavlja mi neki preterani utisak uživo. Ipak dok smo sedjeli ovdje i posmatrali ptice, primetili smo preko zgrada da ljudi stoje na tornju katedrale, tako da je to bio naš naredni poduhvat da vidimo da li možemo da uđemo u katedralu i da li možemo se popnemo na toranj. Sva vrata katedrale su nažalost bila zaključana, ali je toranj bio otvoren i ako se ne varam penjanje na toranj nas je koštalo oko 3 evra. I ima nebrojeno mnogo stepenica, pritom su spiralne prosto da vam se zavrte u glavi i da se strmeknete nazad. Ali bili smo prilično uporni i upornost je vredela zbog pogleda na grad i nekako mi Frankfurt izgleda mnogo lepše iz ptičje perspektive. Mislim da je ovaj toranj imao više stepenica nego onaj na katedrali u Sejzini. I uske su i spiralne su, ali uspeli smo. Nakon tornja otišli smo u ovaj lepi kafić koji nam je privukao pažnju baš zbog ovih brezovih stabala i popili smo piće, ali ja sam odlučila i da pojedem desert, te sam uzela čoklat dough, ono kao testo za čoklat chip cookie sa šumskim voćem i bilo je mnogo lepo i možda bi čak testo i bez tih čokoladnih mrvica bilo strava uz ovo šumsko voće. I to je zaključilo naš dan u Frankfurtu, on je bio kratak ali sladak. Eto, videli smo malo Nemačke, provozali smo se S-Bahnom, videli smo grad, s tim da, kao što sam rekla, Frankfurt meni nije ostavio utisak nekog grada u koji bih išla kao turista, ali svesna sam da je veoma pogodan za život. I onda smo konačno ušli u avion i krenuli za Krakov, a tu avanturu moći ćete da gledate u narednim videima. Pošto smo opet zapatili srednje sedište do prolaza, molim se da niko ne sedne na ovo mesto da bih ja mogla da sednem do prozora.